čini mi se da je sa više aspekata dosta značajan film za lokalnu publiku. Dakle, i sa razumevanja ono problema, jel te, deponija, sa razumevanja kulturološki ljudi koji dolaze iz jednog takvog marginalizovanog društvenog sloja, a onda naravno i negde približavanje društvene dinamike života, intimnih slika, zapravo da ljudi sa tog sa društvene margine zapravo dobiju humanu dimenziju. Znaš, da ti zapravo, znaš, to je ono što mi se možda najviše sviđa u filmu, jeste što se ti zapravo identifikuješ sa likovima i onda se investiraš u te likove i onda samo u jednom trenutku prestaješ da vidiš razlike, počneš da vidiš sličnosti. I to je ono što je sjajno, znaš, da su tebi u početku prvo vizuelno je to svet koji je potpuno drugačiji od sveta s kojom smo mi odrastali. No. Bez obzira, dakle, god da dolaze ljudi, dakle, nije bitno ni da li dolazili siromašnih, srednjoklasnih ili bogatih slojeva društva, to je manje važno, zato što negde, bez obzira na taj sloj, mi imamo neku zajedničku nit koja nas spaja, ono, vizuelne reference prostora u kojem živimo su nam ako ništa iste. Ovde je potpuno drugačija vizuelna referenca, ovde prosto vidiš stvari koje nikad nisi video. Znaš, to je prvi nivo, znaš, koji ti ono, odmah pravi tu razliku, jaz taj stvara. Pa onda vidiš njih, njihovo organizovane, njihov život, muke sa kojima se oni bore. To je sve negde u jednoj velikoj meri nama danas strano. Tebi, meni koji sedimo ovde ovako, znaš. A onda počinješ da primjećuješ likove. I onda počinješ da se investiraš u njihove imena. Aha, evo ga Jani, aha, evo ga Elvis, aha, evo ga... Mile Patika. Da, to, da. Evo ga Krokodile, Kroka, evo ga Kroka, daš, evo ekipa, daš. I počinješ da ih raspoznaješ, da ih prepoznaješ, onda počinješ da kapiraš polako njihovu dinamiku, investiraš se u to da razumeš kako stvari funkcionišu i samo u jednom trenutku, recimo za mene to bio konkretno slučaj, kada Janija dobijemo u drugom okruženju, daš, u njegovom porodičnom okruženju, gde kad je ono 6 mjeseci banovan sa deponije i dobijamo ga u porodičnom okruženju, odjednom sad čovjek dobija treću dimenziju. On više nije vođa flašaroša i tamo neki hasler koji se muči sa konkurencijom i sa svima pričat ćeš ti samo svemu tome, nego dobijaš sada jednog porodičnog čovjeka koji vidiš, znaš, on se ipak trudi da zaradi za svoju porodicu, za svoju ćerku, za svoje ovo ono. I tu dolazi do identifikovanja, znaš. A onda sa identifikovanjem se rađa empatija. Onda sa rađanjem empatije, kad se mi vratimo nazad na deponiju, sad više nije važna deponija. Znaš, sad je važno šta će biti s Janijem. Drago mi je, hvala ti, da. I drago mi je da se čita i mislim, evo, mislim da će montaže Dragan von Petrović biti jako zadovoljan što je sve, što si tako lepo pročitao sve kako treba i to jeste bila muka da se to sve što ti pričaš ispuni na nivou. Evo samo glup primer, ali ti kad snimeš toliko vremena i sad hoćeš da praviš ono neku sekvencu gde se ne znam, neki repeticija posla na primer, imaš stvari, ide kadar za kadar, jedan snimljen ono 2017. a drugi kadar ono oktobar 2018. ljudi drugačije frizure, drugačije obučeni, znači to sad bilo i dosta nekih ono poteškoća kako ti sad da spajaš stvari na tom nivou. Mislim, moraš stvarno da praviš taj kontinuitet ako hoćeš. Ima ona prva scena, na primjer, ta naša western scena čekanja kamiona da stigne kada oni leže odmaraju i kad dođe kamion odmah se svi pokreću. To, na primjer, sekvenca koja je sastavljena tipa iz, ne znam, kadra iz 2016. Centralna je iz 2017. pa nešto umetno odavde i onda bukvalno stvaraš taj prostor i onda pokušavaš da olakšaš ljudima, pre svega gledalcima, ti sad stvarno da nemaš problem, nego da si se ukačeš, ti kažeš, aha, evo ga Elvis, da, ovo je Kroka, da pratiš, ovo nam je Jani, da nekako ne razmišljaš tim stvarima, nego stvarno da gledaš priču i da prihvataš stvari, da te vozi, da prosto, tako da to je zapravo jedna od težih stvari da dođeš do toga da bude kao da možeš lako da iščitaš, opet naravno da ih napraviš, oni jesu svi živopisni likovi živopisnih imena i stvarno su carevi, evo ako ikada budu gledali, ono, pozdravljam sve moje bivše flašaroše, stvarno oni su najjači su likovi, mislim, da. I za mene lično, recimo, najsnažniji trenutak je bio kada Jani, jel te, popunjava one čekove za alimentaciju i onda posmatra fotografije svoje ćerke. E, to mi je bio trenutak onako, znaš, ti zapravo mislim da u
to, barem iz mog iskustva tako bilo, ti zapravo u tom trenutku potpuno dobiješ dimenziju, on više čak nije ni Jani, on je univerzalna, ono, tako. Prototip oca, znaš, koji brine za svoje dete, znaš, i kao, koji on ulazi u onaj jadni telefon, razumeš, da gleda one fotografije, kako on lista one fotografije, tako meni, ono, pada mrak na oči, razumeš, to je... Pa, to je, mislim... Pravljeno je tako da prosto s početka da ti, kada krene film, ti se nalaziš u nekom, ajde da kažeš ono, ultimativnom kao danu deponiju Vinča, znači gori požar veliki, to je ono neki pik, da, kažeš, bottleman civilizacije koje se dešava tad i kao ti nalećeš i upoznaješ Vlašovaš, upoznaješ njihove probleme i sve i kako vreme odlazi. Deponija se takođe menja, mi imamo kroz film informaciju to da se i deponija se privatizuje, treba da se zatvori, treba da se modernizuje. To što znači za, konkretno za naše likove, samo šut kartu zapravo. Da. I kroz film se deponija, ne znam, mislim da se to i vidi donekle, se deponija čak i smanjuje, da se ono prosto u gabaritu da ide sve manje i manje, dok na kraju u trećem delu oni su skrajnuti na neku ono, mali neki istovar. Ali to više nije ni bitno na taj način, jer je Janika dovoljno već da. Ispratio ceo njegov u stvari ono rise and fall of Bottlemer kao Janike koji je bio to grupovođa pa ide dole, pa mislim možemo i konkretnije o tome, ali na kraju, da, što ti kažeš, vežeš se za čoveka i nekako da. Zatvoriš da, da, se da, da, da. Da, to je, da, Janika je u tom smislu Janika i onda i super mi je, dakle, film je podeljen u tom podeljen na segmente gde ti onako parcijalno, dakle, upoznaješ prvo njega kao vođu, pa onda upoznaješ njegovu ekipu, ali ono što je šta su pored, jel te, svih tih fascinantnih, divnih i lepih kadrova, ono što su takođe snažne scene, malo pre što si rekao, dakle, to kada taj princip snimanja kad si muva na zidu. Mm. Dakle, kada se stvarnost odvija samo u objektivu gde je objektiv neometano ne utiče zapravo na stvarnost. Da je stvarnost deluje kao da kamera nije tu. E, to je ono što taj, i što si rekao, što zahteva mnogo vremena da bi se to dobilo. Malo iskustva sa tim stvarima imam, prosto kad odeš u neku drugačiju kulturu sa velikim D, ti ono što je nama, meni pomagalo uvek je sad imam fiksera za početak. Mm. Pa kao, koji ti je taj fikser? Pa on to mora bude neka osoba koja ima reputaciju, koja absolutno. Razume kulturu, dijalekat. Najbitniji član ekipe tu. Najbitnija osoba, to je osoba koja ti je zlata vredna. I onda kada te fikser uvede, prva stvar koja mora se desi, mora da se kreira taj most poverenja. Dakle, tebi ljudi moraju počnu da veruju. I kad god su me pitali kako se snimi ovo, kako se snimi ono, ili kada pitaju, kao ovo je sigurno su glumci odradili ili ne znam šta, onda ti kažeš ljudima, ali ja kažem ljudima uvijek istu stvar, nemojte nikada da podcenite ljudsku potrebu da ispričaju svoju priču. To je najvažnije. Apsolutno, apsolutno se slažem. I onda dobiješ te scene, njihove bleje. To je, ja iskreno mislim da si snimao igrani film, ne bi mogao da dobiješ te scene. Ne bi mogao da ih rekreiraš. Ne znam koji budžet da imaš. Nema šanse. Nema šanse. Nikakve šanse. Ljudi to prosto moraju da vide, kažem, da bi shvatili. Te stvari, a i kostim. Kao, ne, kostim je druga priča. To, da. Ali, pa, mislim, da, vraćamo se na tu blizinu. Mm. Prosto, užasno puno vremena i nebitno da li sam ja tu, da li smo nas dvojica zajedno, Igor i ja, da li prosto ti kad si tu, ono, ti si nekom tu pored lica i kao snimaš ga, nije misli ljudi, to je kao prirodno, ono, nije prirodno nikom da mu stoji kamera ovde sada, ti kao, ajde radi, kao, mi ne postojimo, kamera nije tu, kao, pravi se da kamera nije tu, on kao, okej, okay, kao, ali stvarno, posle određenog vremena možeš, mislim, naravno, znaš, kada ti ne pominjem koliko je tu bilo bačanih stvari, mislim, koliko ti imaš kao snimamo nešto i samo ti uleti neko, bukvalno utrči u kadar i počne ti peva Jelnu Karleušu nešto, ili kao stani ispred objektiva ili nešto. I, mislim, ono Jani koji trebalo mi je, pa ne mi kažem godinama, ali mesecima, da dođemo do toga da ono, Jani, nemoj da pričamo sad, jer ono ima i potrebu da mi kao neke stvari da se okrene da mi prokomentariš, znaš, ili okrene se i govoru, a šta ti misliš o ovom? Znaš, kad dođe trenutak, kad mu je neprijatno, kad ono, dođeš do nekog limita kad si mu tu, ali da, to sve, mi smo stvarno želi da postignemo taj utisak, naravno te stvari se onda izbacuju
ono mora da se to izmontira na pravi način da bi to stvarno na kraju imalo taj efekat. Ali prosto sve zavisi kako te ono prime, taj most poverenja se gradi stvarno. Mislim, ja sam ovo sa slikama, to mi je bilo samo kao nešto gde oni zapravo vide da sam ozbiljan u smislu da ću da se vratim i da neću kao ono, bio sam nešto snimio i nema me, nego prosto sam i njih smorio kao jebote opet ti, znaš. Ali na primjer, interesantna stvar bi bila, na primjer, da pošto sam u tom nekom periodu radio dosta spotova, tad bio i ono i za Rastu i to, i sad kao Rastini spotovi su bili tad užasno gledani, svi ovi moji flašaroši su kao gledali te spotove i kao pevali ono Hašiš iz Baroka i znaš te stvari neke, i ima u nekom spotu se ja vidim nešto u kadru i to je bilo onda kao celebrity za to kao, i onda svi ti klinci, naprimjer to kad kaže, kad dođe neki klinac od 12 godina 13 metalac koji je ono zveri, kako vidio sam u Rastinom spotu kao svaka čast, i onda te puste kao ovaj, onda si, može snimaj, imaš kredibilitet, i još te kao, ma to je ovaj, onda naš kao krenu, najbolje su mi stvari kad sad ono, pošto i menjaju se ljudi, znaš, dođu neki novi kao, ko su ovi, koji, i on sad krene da ovaj objašnjava kao, ma znaš to on je bio, i sad to su ono najluđe priče kad te tako, ali predstavljaju, ali da, mislim prosto... U tom procesu snimanja, da li si imao trenutak kada si mislio da se ništa neće desiti? Da će se projekat da propadne? Nije sto puta, ali naravno, mislim prosto čekanje da se nešto, ono, da uhvatiš neki događaj, u ovom slučaju ja sam čekao zatvaranje deponije, kao nekako to mi je deo kao prirodni kraj filma, da se to nekako zaokruži, počinje neka nova era, sve što smo videli u filmu ne postoji više kao što je bilo nekad, znači to je sad sve potpuno drugi pejzaž, sve drugačije, automatizacija, mašine, sve. Mislim, pred kraj svega toga sam, šta znam, ne znam sad šta sam... Da, hteo sam kažem, dakle, da li su postali trenuci kada si žela da odustaneš od svega? Ili si mislio se ceo projekat da će propadne? Da se da propadne. Desiti. Dugo si čekao, kažeš, to zatvaranje deponije. Pa to, pa dobro, onda gradska čistoća ti ne da dozvolu da uđeš, pa tu borba bilo sad kao, kao ne znaš šta, pogotovo kako se približavalo, to će li biti, neće biti te privatizacije, pa sad neka tu autocenzura gde je čistoća kao, ko zna šta je on. Mm. Jer, na primjer, kad smo snimali taj požar, mi smo tu ušli, prošli, daš, kao tapa, snimili sve, tu stoji direktor deponije, svi ljudi zaposleni tu, niko ništa, svi oni u šoku, i sad mi tu snimamo i kao, ajmo, follow up, dođemo sutradan. I sad tu opet, ono, isto, svi došli, ove velike kravate iz čistoće, kao, mi da uđemo, oni kao, čekajte, momci, pa gde ćete sad, kao, ono, bilo je zabranjeno za novinar i to, i tu je bila ova direktorka kao, ali šefe, oni su bili juče, kao, da. To sam rekao, sve okej, nećemo, ovaj, kao, neće, mislim, znaš, imali smo, nismo mi kao, ono, tad išli, prodavali slike, kao, kako je gorela deponija, rekao, nemojte, brinete, ovo neće nikad niko videti do trenutka u filmu, ali, posle viš, naprimjer, to je bila prepreka jedna, nisu, zabranili su mi ulaz u jednom trenutku. Koliko dugo ti je zabranjen ulaz? Pa, ono, mesecima. Stvarno? Da. A što ti je bio zabranjen ulaz? Pa, kažem, oni su se sami kao nešto, kao mnogo sam tu, ko zna šta snimam, da sam neki ono agent, šta se to dešava. Jer to je ono, ta neka ono, autocenzura, bukvalno, plašili su se šta li ću ja da im pokvarim posao. Ko zna šta sad sve, šta sad ono, neka kamera na deponi u tom trenutku kao nije... A prisustvovao si trenucima kada ono, požar, pa vetar, pa onda ono, zašto ceo grad smrdi, sa Vinče je krenulo. Bio si u tim trenucima tad, pošto se zapravo, dok su se dešavali svi ovi leti, obično budu ti veliki talasi smrada koji pokriju ceo Beograd, ali bukvalno ceo Beograd, ti si tad već snimao uveliko. Pa ja sam to pričao ljudima, rekao, evo sad, mislim, fore što stizalo i do Voždovca, ali opet ta strana nekako je odmah, znači ako je ovako brdo deponiti, ovako gledaš dole, tu je Dunav, vamo je Pančevo i to, ali tebi odmah iza tog brda i ovo novo selo i Karabur me odmah, mislim, kao 200 metara, 300 kao vazdušno linije, znači odmah iza brda, razumeš, a veliko selo je, mislim, da ovo, gde su sve paradajza pijaca dolazi, razumeš, gde je glavni ovaj, proizvođači paradajza na pijacama u Beogradu su iz tog velikog sela, koje je pored Vinče, razumeš. Tako da... Ne možemo da kažemo da zemlja nije zađubrena. Ne znam, kao ono, dobro je, zato je kao ovoliki, kao. Kako se zove? Volovsko srce. Volovsko srce, da. Vinčansko srce.